Dok je virus jedno vreme nije išlo kako si želeo, prvo poluvreme slabije, negde pred kraj smo rešili meč. Ja bih rekao da su ispod nivoa igrali jedni i drugi. Pa jako je teško, pravo se, utakmica je bila jako teška. Imamo veliko očekivanje jedni i drugi. Izašli smo, mi igramo, opet kažem, bez Đonlića koji nam je stub ekipe čitave sezone. Opet moram da kažem da je i prošla utakmica otišla na stranu protivnika njegovim izlaskom, ali evo sada, opet kažem, bilo je puno dobrih poteza, puno grešaka. Obe ekipe imaju jako puno talentovanih igrača, tako da je to moglo da se prepozna, vidi. Na kraju je opet prevagnulo par skokova kojima što u napadu, što u odbrani, tako da smo uspeli da na neki način mirno privedemo utakmicu. Zaboravit ćemo, upisana su dva boda, idemo dalje. Who is the next? Čestitam.